Pa znaš šta, meni je ova priča sa ovaj Rumunijom vrlo dirljiva. Naime, pazi, to je jedan kontinuirani zaista uspeh i nešto što nije rezultat jednog hita ili jedne neke histerije, znaš, neke akcije, nešto, pa se desi, pa bljesneš, pa onda te nema, pa ne znam šta. Drugo, znate i sami, ja nemam svoj televizijski kanal, nemam svoju televizijsku emisiju u kojima možeš izgurati svašta i nametnuti pesme i tako dalje. Sa svim tim, i nažalost, evo, znate i sami da na našim radiostanicama nećete čuti ni Zora je svanula, nisi ti bio za mene, ni Vrati se s kišom, ni Boli, boli. To su kultne pesme koje ceo region peva. I Slovenija, i Rumunija, i Bugarska. Zašto je to tako kod nas, ne znam. Ali prosto ljudi se užale i nisu svi nestali ni ovde u Beogradu, ni u Srbiji, koji su znali i voljeli te pesme, pa njima i posvećeno u konci. Neću vam sve otkrivati, ali evo, recimo, jedna koju nisam otpevala nikad posle tog prvog izvođenja, to je bilo davne 97. godine. Na Budvanskom festivalu, dobila sam poziv da učestvujem na festivalu. Budvanski festival je tada bio još jedini festival u toj Jugoslaviji suženoj koji je kao promovisao pop muziku. I ja zamolim sjajnog Batu Kovača da mi napiše pesmu. Marina, uradi tekst. Znači, dogovor je bio to u februaru. Meni 2. marta umre otac u 69. godini. Prvo, ja sam užasno bila vezana za oca, ja kao jedinica i on za mene, naravno. Nestao je bukvalno za 2-3 meseca i ja sam to naravno užasno teško doživela, ali, znaš kako, show must go on, bilo je koncerata, dogovoren je taj festival. I sad, pesma se zove, pesma je Marina, koja je bila zaista ne samo autorica mojih sjajnih pesama, ona je bila i moja kućna prijateljica, mi smo se i družile i dolazila je kod mene, znala je moju familiju i majku i oca. I znala je kroz šta sam prolazila dok je otec bio bolestan i njegova smrt i tako dalje. I ona napiše tekst za pesmu koja se zove Eh, da sam samo tebe slušala Ćale. Ja vam neću prepričavati tu pesmu. Ja ne znam kako sam ja, pogledajte na YouTube-u 97. Eh, da sam tebe slušala Ćale. Ja sam to jedva otpevala. Jer je svaka reč, bukvalno, neka moja situacija, ona je znala i mene, i moj ljubavni život, i moj odnos sa ocem, i tako dalje. Elem, ona je to pretočila, to su, ja mislim, najlepši stihovi Marine Tucaković za neku pesmu koja nije komercijalna, jer ona što je napisala sjajni tekstova i Džeju, i Saši Matiću, i Ceci, ne znam kome, to su veliki komercijalni hitovi. Ovo nije komercijalni hit. Ali mislim da je to njena najlepša pesma. Ej, da sam samo tebe slušala Ćale, sad bi te pesme meni u svatove zvale, ne bi srce bolelo, ne bi srce umrlo pre nego ja. Ej, da sam samo tebe slušala. Ja to ne znam kako sam otpevala i posle toga više nikad. Bilo mi je teško, naravno, u početku da pevam, posle ta pesma nekako... Znaš, nemoj taj tužnan, aj nešto veselo, aj nešto brzo i tako. Tako da sam zašto mazohistički sebe patim na bini. Ljudi vole vesele pesme, šta nekog sad zanima, tva tuga za ocem i tako dalje. Sve u svemu, ta pesma ode nekako u zaborav. I znate ko mi je iskopao tu pesmu? Ponovo. Ilda Šaulić. Ilda me bukvalno svaki put pita, pa zašto ne pevaš onu divnu pesmu? Ej, da sam samo tebe slušala, Ćale. I eto, ona me nekako, uopšte ta priča, i to je toliko lepa pesma. Toliko je Bato Kovač to
mislim, maestralna pesma. Nije to lepa pesma, nego maestralna. Nažalost, znate, bilo je to vreme turbo folka najjačeg 90. Kaka sad balada sad. Ma božanstvena pesma, stvarno. I evo, bit će mi zadovoljstvo da je pevam. Znači, moj odnos prema mojoj porodici je porodica na vrhu, pa onda posao, pa onda neke druge stvari. To koliko ja volim svoje, mojeg čeri, mog zeta i unuke, njihovu decu, ja mislim da je to neupitno, odnosno svima poznato, pa da vas ne davim. U svakom slučaju, to je divne dečice, dve bliznakinje, Neda i Aleksandra i Dušan, unuk, su moje zaista najveće blago, kao i njihovih roditelja. Ali za mene zaista moje karijeri, mom velikom trudu, borbi sa svim i svačim su dali jedan neverovatan smisao. Mom životu doneli jednu drugu dimenziju, jedno veliko bogatstvo. I ja u svakom trenutku imam njihovu podršku kao što imaju moju. Dok sam živa, oni će biti moja deca koje će majka, odnosno baka, da pazi, da podržava, da omogući što više mogu, pre svega na školovanje, mislim, jel? Ali i uopšte na život. Ne znamo šta nosi dan, šta nosi noć. Mi smo u svakom slučaju tu jedni za druge. A što se tiče Grčke i politike prema tom segmentu života koji se zove jednospolni brak ili zajednica bračna, ja mislim da te stvari stvarno treba regulisati, da ne može se praviti i pretvarati da toga nema, kad je to više nego evidentno, i to zaista zahtjeva da bude regulisano, i ja se apsolutno slažem da to bude i zakonodavna regulativa, da ti ljudi imaju sva građanska prava kao i svi drugi, tako da je to neki moj stav. Pravo je svakog da bude s kim hoće i koliko hoće. Te prisile i pravice tako nevešto. Mislim da to samo zapravo pogoršava situaciju. Ali ono što ja apelujem i što želim da poručim svim, pre svega mladim devojkama, to je da karijera da, obrazovanje da, lova da, ali porodica pre svega. Poslušajte mene, da ne bude što ti sina nisam rodila, kao što kaže moja pesma.